Ja sam sad. A ne, ti si sad. Ajde, izvoli. Ma ne, ovdje su bez veze, nisam ni... Evo ne, Nam se nećete podivljati. kako da nagovorim devojku za trojku? Pitaćemo Ničke do ovoj situaciji. Ja, bože, ja imam nešto kažem. Imam i ja nešto kažem ovde. Bolje nemojte. Ja imam, brate. Bolje vi nemojte. Imaš devojku za mamu, bre. Ako tvoju devojku... Ne sve da komentarišem jer imam devojku. Ja neću... Mogu komentarišem, ovo. Pa znam da te Teša govorio prošli put svaki put. Dobro, da, Teša ne može komentarišem. Ja, kako je bilo dobro, Teša, ljubavim terapeut, molim vas, na svako pitanje govori, ja ne smijem da komentarišem jer imam devojku. Da, Teša mora biti deo. Teša ovdje sada sedi, ovo bi napustio na šta bi mu radio. Nije, on bi samo ovo govorio i smejao bi se iz Ozobi, a smo imali tu mačara. Tešo, desi, Tešo. Ako tvoja devojka nije biseksualna, hoću trojke devojka, možeš da je emotivno izmanipuliš da imate trojku i da kasnije imate probleme u vezi. A sam jedno... Bravo, nisam htjela A sam jedno mnogo bitno pitanje. Da li biste imali trojku sa devojkom i Jovanom Medovićem mladim, brate? Mladi Jovan Medović, vi i vaši... Izvini, mogu ja preformulišem pitanje? A, da te emotivno izmanipuliše... Pre bi imao četvorku sa Mandingo i male Ferrarom, nego sam Jovanom Medović. A može jedno statističko pitanje? Koliko veliko ne za tebe Jovan Medović? Meni Jovan Medović je veliko, da ne. Jovan, sad... Ali pitanje, samo jedno, ovo je više pitanje kao više, ajde da istraživačko pitanje. Šta se dešava? Da li devojke, kad kaže trojka, nije definisao, da li su dva lika ili jedna devojka, ili dve devojke i jedan lik? A šta pita da nagovori devojku? Ja sa još jednim likom ne bi u životu, znači u životu. Ja moram da kažem nešto, naprimjer, ja sad, tipa, da sam ja kao sad singel... Ne, ja sam sad kao singel i to, brate, ja sad kao, ajde, imamo trojku, brate, okej, zezamo se i sve, ali, brate, ja kad bi bilo u vezi, mog dečka da pipne muško, žensko, bilo ko, brate, ja bi ga nabalo glavu, ne smeš, brate, razumeš? Jer kao, ako se obavežeš, ako se zaljubiš, brate, nema treće osobe. A ako nisi zaljubljen, može, brate, 7 osoba, nebitno, ono, kao, razumeš, ja imam taj neki kao dvostruki standard, ali boli me kurac. Dobro, ta trojka je... Što je to dvostruki? To je to normalan standard. Hvala što. To je. Pa uopšte nije dvostruki, baš je... Ima liberalan standard kad je single, kad ima tradicionalni standard kad je u vezi. Nekad se zaljubiš, ako osjećaš nešto. Onda poštenje, onda si poštenje. Da, zašto osjećaš nešto? Ako ne osjećaš, ako se u zonu kao brati življavanje... A stani, ti si zaljubljena? Naprimjer, ja sam zaljubljen u neku devojku i dođe njena najbolja drugarica, isto dobra riba, kaže... Možda im puši... Njena... Da ih vidim tamo zajedno, krenu bi da ih nabadam u sve. Ajde, već ti nisi nikad bio zaljubljen, nisam ja. Ko nije bio zaljubljen? Ja zaljubim jednom nedelju. Isto, ja sad zaljubih isto. Ja sam već sad... Ja sad zaljubih i ako mi taj dečko moj zna ko je, ako brate bude hteo trojku, možda mi puši kurac, izvinite. Raskinu lik. Ajmo dalje, ja sad čitam pitanje, je li tako? Šalim se i samo da kažem nešto, i trojka nije praktična iz fizičkih ovako razloga, baš zajebano pura, znaš koja borba, smrši sa 5 kila, bruk sam dobio, šalim se. Kako je samo htio se iskorčiti, znači nemam snage. Šalim. Meni je baš onako, ja jedino što mogu tu da dam savjet, mnogo bitan je da obavezno se kaže ako ti nije do toga, znači ne sme da se radi nešto zato što je nekom drugom toga tebi odvratno, to je da ti ostavi, to nije da ti ostavi trag na toj vezi, nego na cijelom životu, ti se povraća od... Da kažeš nekom, ako me voliš, kao radit ćemo to da bi nam to je loš. Ljudi im jednu... Uvoditi treću osobu u seks, tako može da bude za ljude koji ne vole to, tako može da bude... To je jeftina emocija, to je jeftina strast i seks. Nije samo da je jeftina, nego baš za neke ljude koji to baš ne vole, a pristanu na to može da osakati bukvalno, tako da... A mogu li jedno pitanje mnogo bitno? Ja sam musliman, čigalicu kaže.